Dobro večer svima. Kako ste? To obično svi pitaju na početku, ne znam zbog čega, kao da ćete svi u glazu odgovoriti. Dobro smo, pretpostavljam da ste dobro. Ja sam baš super i drago mi što sam večeras ovde kod Ivanovića i ove divne ekipe koje ima. Inače, posle mojih stand-up nastupa obično mi neko priđe i da neki komentar kako mu se to dopalo i tako dalje. Jednom prilikom, baš nakon jednog stand-upa, priđe mi jedan onako simpatičan dečak, onako malo feminiziran, kao Dinčić, nešto tako. I kaže, znaš šta, Darko, dobro je ovo bilo, ali ne sviđa mi se, mnogo psuješ, nekako iskazuješ tu neku mizoginiju, neku mržnju prema ženama, vređaš žene, nešto, jako mi je čudno to, ne znam, mnogo psuješ, brate. Šta kažeš na to? Ja mu kažem, jedi bre govna. Mislim, ko bi rekao da će taj simpatičan dečko danas biti naša premijerka, ali ja to nisam mogao da znam, zaista. Stvarno. Da, baš mi je drago što je naša premijerka takva. Jednom prilikom zaista mi je prišla jedna devojka i rekla, znaš ti ko sam ja? Rekao, ne, izvini, molim te što te ne prepoznajem. Kaže, meni Ana najbolja drugarica, ona jako voli humor. Iako, kako je to lepo, to je nevjerojatno slavno. Ja često, inače, i pre nastupa, da bi se smirio, da bi video kakav je puls naroda, odem na Twitter, jer to je, zna se, to je jedna mreža koja se širi ljubav i samo lepe reči, divne, nema mržnje, nema hejta. I odem tako i vidim komentar, šta tebe prete, tebi neko preti, što te bar ne ubije? Ti stalno pričaš protiv našeg predsednika Vučića, on je najbolji. Konjino, jedna bezobrazna, ti se baviš komedijom. Pa smešan si, ti nisi humorističan, ti si smešan i Vesić do pobede. I onda sam morao da blokiram Kevu. Da, i onda Keva. Znate na Twitteru, kada vas neko blokira, a onda prolazi ta sujeta, pa vi print screenujete, dakle, na ekranu šta se dešavalo, i onda okačite to. To isto radila je moja majka i napisala, p***ica me blokirala. Nadam se da moja majka neće gledati ovo. To je malo desničar sada, više voli Rusiju i Putina nego mene i brata. I ona bi za Srbiju dala ako treba i moj život. To ne, stvarno. A i baka mi je isto, vrlo bi je ostala u sećanju kao jedno divno biće s kojim sam ja zaista puno vremena provodio u detinjstvu. I s njom sam išao u bioskope, tada je Zemun imao 3 bioskopa, danas ima samo Trafike i Blato do kolena, a imamo jednu divnu česmu u Gospodskoj ulici s koje ne može se pije voda i nikakva je, ali imali smo 3 bioskopa, bioskop Jedinstvo, Central i Sloboda. I sad u nekom bioskopu su naravno bili ovi hitovi, a u određena 2 bioskopa prikazivali su se ovi filmovi Honkoški, Bruce Lee, Pornići, tako da je moj prvi Pornić bio Čičelina i Moana na svetskom prvenstvu. Mislim, meni se baš dopao, ali baka baš nešto nije bilo oduševljeno. Hvala vam puno.